pišerija, jeli, ja sam prije sat vremena naručio pizzu kod vas, još nema. Pa naručio sam pizzu, pa sad ću tabi naručio nego pizzu, molim vas, lijepo. Dobro, dobro, doviđenja. Te boće, pizza. Recite, vi ste prije sat vremena naručili pizzu? Da, da. Pa šta ako vam je budu pokucali na vrata, ako budu, recimo... Ne, ne budu.